Zoran Milanović priznao je ono što smo znali, a to je da je uz dozvolu Milorada Dodika i režima dodeljivo ordenje pripadnicima HVO u Derventi, saopštila je Jelena Trivić iz Narodnog fronta. Sramotu i poniženje koje nam Dodik svakodnevno servira iz svojih ličnih interesa i snishodljivosti hrvatskim interesima, teško da bilo ko može da prihvati, shvati, podnese, zaboravi, saopštila je Trivićeva.